Samo da imamo koliko se poznajete sad posle mnogo godina. To je okay. To je tebi baš važno. Pa ne, čisto da imamo koliko vi već dugo niste zajedno? Pa ne znam. Ja sam prestala da brojim. 7 godina. Od 2010. 9. Da. A dobro, 7 godina. Da. Dete kreće u školu. Dete kreće u školu, pa dobro, život melje. Poznajemo se dosta dobro. Dobro, evo, imam samo nekoliko pitanja, znači oboje napišete. Ima neka nagrada. Biće, biće. Ništa bez nagrade. Ja sam mnogo stavljena u ovi zadnji 7 godina. A tata nije. Tata nije. Se napredovala. Ima i to vidno. Dobro, ovako. Prvo pitanje. Treba mi datum. Kada vam je bila godišnjica braka? O njemoći se gledate. Nema gledanja. Luna nema šaputanja. Evo, otprilike, dajte okvir, ko bude bliži datum. Kad ste se venčali? Ajde, nema gledanja sad. Jeste to, razveli ste se, ok, pre 7 godina, ali kad ste se venčali? Ti to znaš, pošto... Ja stvarno, iskreno, ne znam. Pa znaće neko, valjda. Ne gledaju mene ništa. Ja sam napisao, pa što sad... Ajde, napiši nešto, on je napisao. Ja sam nešto napisao. Dobro, ok. Valjda je to, ne znam. Nemoj da joj kričiš. A Lupić, ne znam. O, znam da je... 14.8. je napisala ona, ti? Ajde, okreni, okreni. Ja sam pogrešio 100%. Ne, ja ne znam. 18.8. A bilo tu avgustu? Blizu su. Bilo je toplo. Blizu su. Mislim da je 14. Ne, ne, ne znam, ja sam... Možda je 18. Ok, dobro. Ja znam da je 18. Da je avgust, ali znamo da je avgust. I znamo da je 96. godina, da. Tada Luna je bila u stomaku. U, ali računate, svaka vam čuva. Odlično. Odlično, dobro. Od 95-a. Ne može biti 96-a nikad. Ti se rodila 96-a. Matematična. Luna, koje si godine rođena? Nisam još ovdje sigurno. 96-te? Da. Znači 90... 8. marta, a mi smo u augustu imali venčanje, tako da. Izračunaj, 7, da. Znači nije bilo rođena. Dobro, dobro. Znači ovo je 95-a. Ja ne znam kad sam ja rođen, tako da. Dobro je, blizu sam. Blizu sam. Okej, prvo pitanje je bilo vrlo teško. Onda je, pitanje broj 2. Strašno. Ko je Gagijevo omiljeno jelo? Treba da ja da napišem. Oboje. Šta je tebi omiljeno jelo? Ona bi to trebalo kao tvoja bivša žena da zna. Valjda. Pa što? On i ne zna. Ne okreći, ne okreći. Ne okreći, ne okreći. Nije istina, Anja. Napiši, čekaj. Napiši odmah. Napiši, molim te. Dobro, ajde, vidi što šta je. Koliko sam pogrešio? E, sad ja pretjerujem. Ajde, ajde. Pa šta pišeš? Samo ne mora da bude neka ovaj neki kavijar. Znam, znam. Pa znam što se najviše voli da jedem. Pa pasulj. Ajde. Pa ne govori! A dobro, mogu... Šta najbolje znaš da praviš? Da, da, istina, istina. Sad ispade to, majte, ma nije istina. Čekaj, šta najbolje znaš? Okej, da vidim, šta se pisao? Lazanji. Ma nije, iskren, veruj mi, odmah ti kažem. Dobro, da nisam iskren kad to... Tvoje omiljeno jelo. Ajmo dalje. To sam obožavao da jedem, stalno sam te terao da praviš to. Pa pravila sam zato što sam ja volila, to je bilo moje omiljeno jelo. Dobro. Okej, dobro. A inače ona stvarno pravi super lazanje. Dobro, evo vidite kako je lepo. Da li se sjećate gde ste se prvi put poljubili? To znači i zabavljanje i sve ono. Da li se sjećate gde je to bilo? Ja, Bože. Sad kao ti se ne sjećaš. Evo sjećala se, piše, piše, piše. Čekaj, 3-4 sad okrenite da vidim. Moje sobi. Park od Hale Pinki. Moje sobi. Pa, ja ovaj, kad se pita, mogu da te poljubim? Moje sobi. Ne, stopar sam. Ja sam iskren. Pa iskren je okej. Ja sam iskren. Sada, meni se činio je ovo. Dobila se amneziju. Znate li mi kad je to bilo? Sve normalno. Pre novere. Dobro, to je bilo, znači, 90 koje? Kad ste se mislili? Druge. Druge. Sti normalno. Pa pre 24 godine ste se poljubili. Pa dobro, jel ti bar stan blizu Hale Pinki? Jeste. Jeste. Jeste, tri stanice. Pa dobro, tu je možda počelo. Počeo je poljubac tu. Nije, nije, sad sam se setila.
Ali ne znam zašto sam mislila. Dobro, što ne praviš budalom, pa znam. A dobro, evo, osjetila se. Okay. Ona se ne sjeća, ja se sjećam. Okej. Okay. Ja znam. Super pitanje. Dobro, evo, ja to, ja sam... Okej, okay, ja lagano. Koja je Anabelina omiljena pesma? O, to nije. I to znam. Ja. Oho. To nije ona. To ne znam, nije. Pa da vidimo, sad će Gagi reći. Čekaj se. Ni, Nina, Nina. Ne znam jako. Pa da jedno od. Aj, čekaj. Jedno od. Čekaj. Ona balada, kako se zove balada? Od onje, od nje. Ima dosta balada. Dobro, ne, ajmo bar pevačicu. Pevačicu znam, okay, ali naziv pesme ne znam. A ja sad mogu da napišem jednu od, ali... Ajde da vidimo. Tvoje oči. Nina Badrić. E, pa dobro, može. Može. Dobro, okej. Okay. A tvoje oči, to je od... Zlatko Čovića. Zlatko Čovića, tvoje oči, dobro, hvala. Dobro. Okej. Okay. Stano se poznajemo. Pa dobro, vidi, nije loše, tu ste. Pa mislim da je moj muž sadašnji tu, okej. Okay. Mislim, ne znam... No, ne, ja sam samo da se podsjetio, pa dobro, bože moj. Ja stvarno, mislim, ono... Okej, okay, ovo je samo, evo sad ću jedno vrlo prosto pitanje. Krenula sam dalje. Okay, ne, apsolutno, ovo samo se vratimo, evo vidite. Pa dobro, ali vidite, sve vreme smo blizu. Da, blizu smo, da. Tu je pevačica, smo uvodili Kala, Pinky, sam. Pa funkcije. Dobro, čistimo kako će Funky G da, ovaj, da funkcioniše. Funkcioniše. Da. Koji je najveći hit grupe Funky G? A, pa dobro. To pišeš ti, ali... Hajde, zajedno. Pogrešio si grupu, samo da znaš. Samo snubra. A šta? Nije valjda da mu Luna pomaže da. Ne, nego greške, gramatičke izbore. Može dve ili jednu. Po izboru, znači, apsolutno dajem. Ajde. Pa najveći hit. A da. Ajde. Pa dobro, šta? Pa evo, pokrije. Hoćeš da okrenem? Ajde, ti četak. Samo u snu. Da. Samo u snu. I kafana na Balkanu. Nisam bio siguran. Tako. Bravo, dobri ste, bravo. Sigurno, ovako... Pa dobro, evo malo za grupu, vidite kako se te stvari znaju. Omiljeno jelo, mislim, promenilo se u zadnjih 7 godina. Dobro, okej. Okay. Gagi, kako...